Pa eto, naša intervencija je bila stvarno pravno-tehnička. I sada, eto, gospodine Lončar, ja vas ne krivim, to znate. Vi ste ovde u ime vlade, u ime predstavnika, vi ste predstavnik predlagača zakona, predlagač zakona je vlada. Videli ste u ovom amandmanu, mi smo tražili da se reč veliko prodaja zameni rečima privredno društvo registrovano za promet na veliko. I to je u skladu sa pravnim sistemom Republike Srbije. Međutim, ovi kada su vam rekli da ovo treba da se odbije, ja to slažem. Treba da se odbije, ne želite da usvojite naše amandmane, sve je to u redu. Međutim, gospodine Lončar, ova formulacija koju sam ja tražio, nisam ja nju izmislio, ona se nalazi u sledećih nekoliko članova ovog istog zakona. I ne piše se veliko prodaja, nego ste tamo u nekom članu napisali privredno društvo registrovano za promet na veliko. I sad ja stvarno postavljam pitanje, jeste vi čitali predlog zakona? Ne konkretno vi, molim vas da me pogrešno ne razumete, vaša obaveza nije da čitate ovo. Da li su te vaše službe, da li je zakonodavstvo nešto čitalo? Zar nije moglo da vidi kroz 3-4 člana da to što je veliko prodaja piše baš privredno društvo registrovano za promet robe na veliko? Jer ako ste ovde ovo odbili, onda treba neko da napiše amandman da se u sledećem članu umesto onog privrednog društva napiše veliko prodaja. Ali to se nije desilo. Znate, ja se ne ljutim. Odmah da vam kažem, ja nisam od onih što pate od toga da li se amandman usvaja ili ne usvaja. Jer šta je meni cilj? Meni je cilj da preko amandmana i diskusije o amandmanima pokažem kakav je odnos predstavnika predlagača zakona prema jednoj materiji. Koliko je to ozbiljno. Ja ne ispravljam slovne greške, pogotovo ja nišlija da vas učim pravopisu, pa to bi bila sramota i bruka. Ne učim vas to. Nego želim da vam pravno logički pomognem da to liči na nešto. Nažalost, vi to niste prihvatili, imate neke svoje razloge, ne ulazim u te razloge, ali evo, malo sam vam uneo sad ovu dilemu. U ovom članu ne može, u sledećem nekom tamo može.